sastanka menu čuvenom voćarskom selu, naša ekipa posetila je Ratka Aleksića, 48-godišnjaka koji u ovo sremsko selo doselio iz Hrvatske. Ratko se ne bavi voćarstvom ni vinogradarstvom, barem ne direktno, jer ne proizvodi voće, ali peče rakiju, i to vrhunskog kvaliteta. U rodnom Pakracu on i njegova porodica bavili su se pečenjem rakije, ali na starinski način, kaže Ratko. To je shvatio tek 2003. godine kad je na Poljoprivrednom fakultetu u Zemunu kod profesora Ninoslava Nikičevića završio kurs. Posle prvog predavanja sam prodao stari kazan i odmah sam poručio novi po tom nacrtu kako nam je profesor objasnio. I rađen mi je u Subotici. Jedan dobar majster mi je radio kazan. Prvi je takav kazan radio u svom životu, posle je nastala serija kod njega tih kazana. U čemu je njegova tajna? Pa jest, tajna je u, recimo, bakru. U samom bakar mora da bude elektrolitički čist bakar 3/9. Dano, mora da bude debelo najmanje 5 mm, mora da bude plitaka širok, mora da ima sve performanse, znači gdje se sakuplja para, mora da bude najmanje 1/5 toga kapaciteta, mora uvijek da ide hladna rakija i mora da ima ložište obloženo šamotnim ciglama, duplim limom. Šta se dobija? Dobija se 20% više rakije, dobija se mnogo kvalitetnija rakija, a ogrev sam smanjio za 50%. Znači, to je ta priča. Ratko je proizvodnju rakije podigao na veoma visok nivo, što dokazuju rezultati analiza koje redovno radi. Vrhunskog kvaliteta su mu dunja, kajsija i kruška, dok su loza, jabuka, breskva i veoma retka rakija od vinogradarskih bresaka u kategoriji srednje korektnih. Nijednu rakiju nije teško ispeći, samo postoje neke koje su zahtevnije od drugih, kaže Ratko. Dunja je najzahtjevnija, recimo, rakija za proizvođača. Da se napravi kvalitetna dunja, potrebno je najprije da imamo zrele plodove, tehnološki zrele plodove. Dunje postoje samo dve vrste u Srbiji, inače i u svijetu, to je vranjanska i leskovačka dunja. Vranjanska dunja je veća, ona ima oblik kruške, to stariji ljudi zovu dunjac, a leskovačka je malo manja, ima oblik jabuke i daje mnogo više rakije i kvalitetniju. Inače su škrte kao rakije, daju jako malo, otprilike od 100 kila dunje dobije se 5,5 do 6 litara rakije ako se pravilno sve odradi. Postoji tehnologija proizvodnje, to je jako važno, znači izabrati dobar plod, higijena kod posuđa i da se jako usitni dunja, kao što ste vidjeli ovdje, dok su do sad ljudi to nisu imali, te mlinove i tako, pa su je kuvali, tako izgubili su dosta na kvalitetu i na količini. Kako dolazi krajem septembra, komina od dunje se često ostavlja za proleće, što je potpuno pogrešno, dodaje naš domaćin. Iako ima veliko znanje, a sada već i iskustvo, Ratko ne krije ništa oko tehnologije proizvodnje i poručuje drugima koji žele da rade isto ovo, da proces dobijanja vrhunske rakije ne traje nekoliko nedelja ili mjeseci, već čitavu godinu. Naročito šljivovica. Šljivovica je svaku rakiju destilujem dva puta. Prvi put se peče kompletna bez odvajanja srca i bez odvajanja prvenca, bez odvajanja patoke. Posle mjesec i po dana se drugi put destiluje. Posle toga se razblažuje specijalnom vodom bez minerala. Posle toga ide u zamrzivač 72 sata na minus 10. Tu treba da se unište još jedan mali postotak soli, što ostane, ne može ništa da ga uništi osim minus 10. Onda ima stabilizacija i starenje. Znači, što je rakija starija, sve je bolje. Ratko nema svoje voćnjake, ali kako živi u Slankamenu, na daleko poznatom povoćarstvu, nije mu problem da nabavi sirovinu. Šljivu ipak kupuje u Blacu i Kuršumliji, ali pošto je suša desetkovala rod, ove godine bit će više rakije od grožđa, ali ne makar kakve. Grožđe ovdje ima slador 25-26 ovih godina. Od prošle godine i ove godine to je nezapamćeno, to je, recimo, dobija se odlična lozova rakija. Radimo po sortama, posebno koja sorta, tu rakiju radimo od te vrste grožđa, znači nema ono da se meša, da kaže ovo je komovica, ovo je lozovač, ovo ne. Imate rakiju od Hamburga, rakiju od Traminca, rakiju od Otonela, rakiju od Chardonnaya, znači onda to prepoznaju pravi degustatori ili pravi
potrošači. Cene njegovih rakija kreću se od 4 evra, koliko su šljivovica, jabuka, loza i breskva, kajsija i kruška su 7 evra, a dunja, koja je ujedno i najtraženija, prodaje se po 10 evra. On je zadovoljan poslovanjem, ali nije dobar trgovac, jer da jeste, posao bi bio daleko isplativiji, kaže kroz smeh naš domaćin. Ono što nikako nije smešno, a dešava se veoma često u Srbiji, jesu proizvođači koji hoće brzo da zarade u toj oblasti, pa su spremni da prave rakiju bukvalno od svega i svačega. Od rafinisanog alkohola, od ovoga, onog, znači meću svašta sa aromama, skidaju cenu i truju narod, to nije dobro. Znači, ja radim čiste, korektne rakije, moje rakije idu po serijama na analizu hemijsku u Zavod za zaštitu zdravlja i u PKB institut. Imam tu rezultate, imam jako dobre rezultate, odlične rezultate, ja sam s tim zadovoljan. Od prošle godine Ratko na svom gazdinstvu drži i ovce. Na prvo mesto uzeo ih je da bi popunio prazan prostor u dvorištu i nema ambicija da se ozbiljnije posveti ovčarstvu iz više razloga. Nema dovoljno bradivih površina, nema ni mehanizaciju, a nije ni isplativo, pa se broj ovaca neće drastično povećavati, ali sasvim sigurno neće se ni smanjivati. Počeo sam prošle godine sa 5-6 ovaca, to su Winterberry i sjenička pramenka. Zavorali smo stado, to je jedna ljubav prema životinju, ne mogu da opišem. Sad imamo 15, mislim da ćemo na tome da se i zaustavimo. Pošto je teško sad doći do hrane, ja imam obezbeđenu hranu, imam kod mene neće da budu gladne, ali mala cena je jaganjaca, ja i ne držim u komercijalne svrhe, držimo više zbog sebe, naše ishrane i tako zbog neke ljubavi prema životinjama, šta znam, dobre su, mnogo je bolje sa ovcama se družiti nego čak s nekim ljudima. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.